gledamo borbu, sada gledamo borbu. Što se tiče... E da vidimo sada ko će biti bolji, ko će biti jači. Što se tiče ove borbe, da li koalicija Lopo, Hamdo i Asim Begić sa svojim lugom ili Nihro Bečić sa svojim sivcem. A posle borbe idemo sa Afrikom. Buje Prvačića jedna od udari borbi i Mirza Fišek sa svojim putanjem. Djedo, nemoj raditi mojima. Ne bi nije od
da ubaš u gola, pa kuja, kuja u gode gola, znaš? Samo nemojte trčati za bikovima, molim vas. Šta kažu glavni sudije i